nešto drugo bi definitivno htio spotiti. Nešto drugo izvojiti osim ptice bi definitivno. Da, ali ne mogu. E ne, boj tako, mogu ovo. Boj tako, ramo. Na ovo izu, spina. Gore. To. Nemoj držat, nego čuvaj. Ovo je full, nemoj se odmicati. Možemo valiti. Ok, ravno se. Ravno, samo za ravno. Da, ali on se odmiče. Nema veze. Pa nije dobro. Pa unutar teka odmiče. Kužiš, a meni onako ispašće mi kužiš.